je svuda ista, otprilike. Osim, recimo, ako ne uzmeš da posmatraš neke zemlje kao što su Indija, Pakistan, Japan, pa onda pređeš na Evropu ili tako nešto. Mislim, sva publika koja sluša rock and roll slično se ponaša. Tako da neke velike razlike u tom klubu Lokomotivi gde smo svirali pre mesec dana sa nekom ovom našim publikom nije, ja nisam primetio. Pažljivo slušaju i reaguju normalno. Reaguju na isti način kao i ovi naši, šutiraju se, skaču. Pa ne šutiraju se, pošto to je onako malo drugačije mesto bilo nego Doma Mladine ili ne znam, SKC Beogradski ili Kulušić u Zagrebu. Malo su bili ušminkaniji nego naša normalna publika. Mislim da u Francuskoj nema toliko rock'n'rolla kao kod nas. A reci nam kako si zadovoljan njihovim prijemom? Da li postoje neke šanse da se Katarina ponovo pojavi u Parizu? Pa, sigurno da postoje neke veze koje smo mi tamo pokušali da uspostavimo, a šta će toga svega da bude, ja to ne bih sad sigurno da pričam. Pošto onaj ko priča mnogo unapred, taj njemu se dešava iznenađenje u životu. Neka to onda budu dobre želje za budućnost koje još uvijek nećemo saznati, ali nešto konkretnije posle živog albuma koji ste relativno skoro izdali, kakva je neka sledeća ploča? Sledeća ploča će da izađe sigurno u septembru ili recimo početkom oktobra. A, mi je sad upravo radimo na neki način, ne snimamo je, ali se spremamo za to. Pa onda da vidimo kakva je to publika bila u Parizu. Idemo na koncert u klubu Lokomotive Katarine Velike pre mesec dana u Parizu, a pesma koju gledate i slušate je Stvarno svet oko mene. Hvala. Para sempre com menos.